Dobro veče i dobrodošli u društvo ljubitelja fantastike Lazar Komačić. Pored mene je Ivana Damjanović, profesorka Ivana Damjanović na Fakultetu političkih nauka. Ja nisam profesor, samo sam povremeno filmski kritičar, a večeras ćemo pričati o filmu Matrix, pošto je ove godine, kao što pretpostavljamo znate, 20 godina od prvog prikazivanja tog filma. I zapravo počeo bih, odmah bih se nadovezao na to prvo prikazivanje tog filma sa tim pitanjem, zapravo sećate li se gde ste bili u trenutku kada se, da kažemo, dogodio Matrix? A da vam osvežim pamćenje, američka premijera je bila 24. marta 1999. tako da pretpostavljam da se sećate gde ste bili tog dana. Ali kod nas je film stigao negde čak više od godinu dana kasnije. U aprilu je bila premijera u domaćim bioskopima, uz jedan kuriozitet, da je dve nedelje pre bioskopske premijere film pušten na TV Politika, tako su neki imali priliku da ga i tako premijerno pogledaju. A ja sam se, da kažemo, čuvao za premijeru, pošto je to bio film o kome sam već unapred dovoljno toga znao, da sam ga uvrstio u red najočekivanijih filmova te godine. Iako tada nisam imao internet, zapravo ni kompjuter, ali sticam srećnih okolnosti, pošto moj brat kupovao časopis Satelite Video, koji imao fenomenalan filmski dodatak, gde su svake godine i pravili listu, detaljnu listu najinteresantnijih filmova za tu godinu, i tu sam prvi put naišao na informaciju, pročito kratak sinopsis Matrixa i odmah ga stavio na listu top 10 filmova koji moram definitivno pogledati. Tako da, pre tih 20 godina, skoro tačno 20 godina, malo više, ja sam ga pogledao u bioskopu tako, ako se ne varam. A sada, evo, Ivana, pitam tebe, gde si ti bila tada? Zapravo se sećam gde sam bila 24. marta, ali sam nešto kasnije, neki par meseci kasnije, kad se ta cela priča kod nas završila, sticam okolnosti bila u Bratislavi, onda sam tamo gledala Matrix u bioskopu, iz prostog razloga što je to bio jedini film u bioskopima Bratislave koji nije bio sinhronizovan na slovački. I nisam imala pojma ni o čemu se radi u filmu, jedino što sam videla, i to neposredno ispred bioskopa, je bio plakat koji ćete vidjeti na prezentaciji malo kasnije, gde su Trinity, Morfej i Neo koji izgledaju kao pljačkaši banaka, otprilike, tako da je film otišao na potpuno drugu stranu od onoga što sam ja očekivala. I to se poklopilo sa nekim drugim stvarima, znači neka od tih stvari sa kojima ću da vas udavim malo kasnije, su neke moje obsesije tadašnje, pošto sam bila 4. godina studija novinarstva i mnogo sam se ložila na Bodrijara, a onda su se na to nadovezale neke moje druge obsesije, i to je zapravo ključni razlog što sam ja ovde i nemam veze sa tim što sam profesorka i sa bilo čim što radim u životu mnogo. Tako da, pustit ću Miloša da vam priča o filmu, a ja ću malo da vas umilim sa nekim popričnim stvarima koje imaju donekle veze sa filmom, a možda imaju samo u mojoj, ali ne baš samo u mojoj glavi. I sad, moje pitanje je, kad ste poslednji put gledali Matrix, ćemo puštamo trailer da se podsjetimo o čemu pričamo uopšte. Prošle nedelje. U petak. U petak u kinoteci. Da, u petak u kinoteci. Ako hoćete, pustimo trailer. Da. Ajde. Nemam pojma da li imamo zvuk na ovaj. Sad ćemo da ustanovimo, da. Čekaj, ajde, ja mogu da zaboravim neko samo da za tre, ajde, za treve da ugasimo svetlo. Ne, i samo svetlo, ako može da ugasiš. To, evo ga. Znamo na pamet. Znate na pamet ko šta priča, pa dobro. Zvuk? Nema. Pojačaj svoj optop. Evo, čekaj. Mislim da ja znam da mi se pačao. Ali bi stvarno ja sam bila. Sad nema ničega. Sad smo kupili kozeca. Da, mute je možda. Da.
awake from that dream, how would you know the difference between the dream and the real? It's the question that drives us, Neo. What is the Matrix? It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. You are a slave born into a prison for your mind. The Matrix is a system, Neo. That system is our enemy. Try to realize the truth. What truth? There is no spoon. Human beings are a disease, a cancer of this planet. You are a plague, and we are the cure. So you're here to save the world? I tried to free your mind, Mia, but I can only show you the door. You're the one that has to walk through. It seems that you've been living two lives. I've seen an agent punch through a concrete wall. Men have emptied entire clips of them and hit nothing but air. Everyone who has fought an agent has died. And where they have failed, you will succeed. So do we have guns? Lots of guns. No one has ever done anything like this. That's why it's going to work. Mr. Anders. What are you trying to tell me? That I can dodge bullets? No, dear. I'm trying to tell you that when you're ready, you won't have to. Оговно ги треба. Да, таман су лепо спойлерисали све запрово. Ну, запрово, мислим да данашни трейлери још више запрово спойлили. Ово није било толку страшно. Ја само морам да кажем да сам јако срећен што сам ово гледао Мартина кој Ивана, не видевши овој трейлер пре тога. Ео, сад можете мало да лупалите? Да, може, може. Не мора, али може, да. Ја се не сјем да ли сам запрово видео трейлер, мада у том синопсису mislim da jeste bio spoilovan, da kažemo, taj obrt da oni, da li baš da žive u simulaciji, ali da nisu stvari tako kao što izgledaju. E sad, hoćemo li, iako nismo maltene ništa rekli o filmu, da odmah skočimo na nastavke i da nekako tu temu prebrinemo? Moramo skinemo jedno jako važno pitanje ove sa Dejanom Gredom, to je pitanje su se nastavci desili ili nisu, ja glasam za nisu. Ne znam kako bi. Sviđaju nastavci. Eto, ne, znam da je s vremenom nekako počelo da jačamo ovo ta struja ljudi koji smatruju da nastavci zapravo nisu toliko loši. Ja sam negdje između, jer sećam se tada kada sam pogledao prvi nastavak, Reloaded, da sam zapravo bio prilično zaintrigiran time kako će sve da se završi, ali i tada mi je bilo jasno da je to zapravo pola filma, da to nije nastavak u pravom smislu reči, nego da su nastavci jedan veliki film koji je prepolovljen. Tako da kada se taj završeni deo desio, nekako utisak je bio potpuno drugačiji i zapravo to je nekako jedna od prvih, ja mislim, instancije, tada još ono i internet u smislu kako ljudi reaguju, kako su tada reagovali po raznim forumima i slično, je bio to nekom začetku fanovskog besa koji danas vrlo dobro poznamo kada su razni serijali i serije u pitanju. Mislim, trenutno se bukvalno ono kao to dešava na internetu, ali to je jedna od prvih instancija gde se ja sećam da su zapravo mase fanova imali vrlo onako razređenu teoriju u kom pravcu bi to trebalo priča da ide, da su ljudi masovno bili razočarani time kako je to završeno. Znači, to je bilo pre Losta koji je godinu dana kasnije krenuo da se emituje, jer je ono mogu da zapamtim da je pre toga bilo izvesno razočaranje kada se završio Dosije X, ali opet ni to nisu do te mere ljudi bili angažovani i zaista su se osjećali kao da im je sad neko oteo nešto od njih. Tako da s te strane mi su interesantni nastavci kao maltene da su nalazili na početku tog nekog nečega što je sad, ne kažem trend, ali nešto što gledamo stalno, mislim, evo i sada sa Game of Thrones i moguće i kasnije ove godine sa Star Warsom. Tako da s te strane su mi interesantni, kažem, ja sam zaista imao izvesno očekivanje od prvog filma i mogu donekle ono po sećanju da ga branim u smislu da tu ima pojedinačno dobrih scena, dobrih ideja, ali da li su realno
ti nastavci bili potrebni, a pa u suštini mislim da nisu. Ja mislim da uopšte nisu, ja sam bila toliko oduvana ovaj tim filmom, kao što sam već rekla, to je taj inače plakat ovaj koji je sve što sam ja znala o filmu. E sad, imam dve stvari da kažem na temu ovoga svega što je Miloš pominjao. Prva stvar je zapravo da sam ja posle, kao što rekao sam studirala novinarstvo tada, pa sam kao pisala neke, morala pišem neke prikaze, kritike i tako dalje, pa sam pisala kritiku ovaj, Matrixa i u te svrhe pokušala da odem na sajt filma, što je prvi put u životu sam pokušala da odem na sajt nekog filma i nisam uspela da otvorim sajt, pošto je bio ovaj, toliko šareni, ovaj, pun slika i svega i svačega, da nije bilo šanse da ovaj srpski internet u tom trenutku ovaj, to preživi. A druga stvar je da meni se čini da je priča ovog filma potpunosti zaokružena i da su sve te neke, a je možda velike ideje koje su tu možda slučajno, možda namerno, mada verovatno namerno uglavnom, ovaj, on, potpuno jasno ispripovedane i da uopšte nije bilo potrebe za nastavcima. E sad, ja sam ovaj, propustila celu tu ovaj, internet diskusiju, se tako izrazim, ali znam da je meni, znači jedno od najgorih ovaj, bioskopskih iskustava u mom životu nije bilo zapravo gledanje trećeg dela Matrixa u bioskopu, koliko sama ta ideja da idem da gledam film za koji znam da će mi bude užasan, ali kao ajde, pošto kao smo odgledali prvi i drugi, pa ovaj, pritom se drugi nije završio, pa da, ne bi bilo loše da se vidi i kraj. Znači nisi imala tu vrstu optimističnih očekivanja? Ni najmanje, ne, znači ja sam bila potpuno u fazonu da ne vidim zašto bi neko to pobogu radio, znači zašto bi neko nastavio film koji ima potpuno savršen kraj i savršeno zaokruženu priču, ovaj, samo za sebe. Tako da, doduši imala sam taj ovaj, vrlo sličan osjećaj kad sam išla na treći deo Gospodara prstena u bioskopu, ali okej. Mada da, mada to već priča koja je bila unapred zaokružena. A meni je takođe interesantno da, još nešto što je i pre Matrixa i posle Matrixa postalo maltene uobičajeno, da gledamo filmove koji se u velikoj meri sastoje od različitih ideja, motiva, čak nekih slučaju maltene kompletnih scena koji su pozemljene odavde, odande, iz drugih filmova, iz drugih knjiga, malo preoblikovane. I interesantno mi je na koji način je to zapravo, mislim, dobro izvedeno u samom Matrixu, da s jedne strane, okej, ljudi koji nisu gledali mnoge od tih filmova ili čitali knjige i slično, nisu bili upoznati sa različitim konceptima koji su tu reditelji, da nisu pomenuli reditelje, znači Lana i Lily Wachowski, sada sestre Wachowski, tada braće Wachowski, interesantno, znači da ljudi koji nisu bili upoznati sa time, a čak i oni koji jesu, su to bez problema prihvatili u smislu da film nije izgledao kao neka varijanta krpeža od svih tih različitih motiva i koncepata, nego je zapravo funkcionisao, ja mislim da i dalje funkcioniše kao jedna relativno skladna celina. Mislim, sad možemo bukvalno da nabrajamo koji sve filmovi, koje sve knjige, koje sve ideje podsjećaju na Matrix, odnosno odakle su sve vrlo otvoreno Wachowski bili inspirisani ili neke stvari maltene kopirali. Mislim, oni su sami izjavili da kada su tu ideju uopšte ono, predstavljali tada producentu Joel Silveru, da su mu otprilike rekli gledaj Ghost in the Shell, animirani film, kao otprilike to je, ne, to, mi hoćemo da uradimo nešto slično, ali samo kao igrani film. Da, molim te, počni da nabrijaš. Okej, mogu, neću sad da udavim ljude, ali interesantno mi je, evo, kao prvo što je najočiglednije zapravo, Matrix je došao kao, po meni, drugi veliki akcioni SF film 90-ih, a koji je prvi bio Terminator 2, koji je maltene početku 90-ih, onda je 90-te zaključio Matrix, koji se opet donekle i motivski nadovezuje na Terminatora. Ali zato je tu čitav niz nekih manje poznatih, recimo, filmova za koje takođe možemo da kažemo pa dobro, kao i to je neku ruku liči na Matrix, pri čemu stvarno im utisak da je tada krajem 90-ih, pa i neko vreme posle toga, to opet bilo, da kažemo, ne znam, sad ga je tog vremena, da je iste godine kad i Matrix se recimo pojavili filmovi kao što su 13. Sprat ili Existence, mnogo manje poznati, a koji su donekle se doticali slične teme, ili Dark City godinu dana pre toga, ili nekoliko godina pre toga, recimo Johnny Mnemonic, da isti igra Keanu Reeves, za koji je William Gibson pisao scenariju,
koji je bio možda prvi veliki, da kažemo, cyberpunk film, ali koji opet je užasno prošao. Tako da su se zapravo Wachowski imali su na šta da se nadovežu, ali na neki način oni su prvi to uradili, bar u formi igranog filma, da su sve te, kažemo, motive okupili na jednom mestu i da to prvi put urađeno kako treba i da je zaista komuniciralo sa, istovremeno sa širokom publikom i su to jako mudro upakovali u akcijni film koji je jako sveže delovao za to vreme, zaista je bio jako svež za to vreme, a koji, ja bih rekao, i sada posle 20 godina su joj prilično dobro drži. E dobro, ja ovaj moram da priznam da uprkos tome što sam relativno nedavno shvatila da su 90-te u stvari jedina decenija u kojoj sam gledala filmove, ovaj, od svega ovog što je Miloš nabrojao gledala Existence možda, čini mi se, i Johnny Mnemonic, što je ovaj jedan, ja mislim, tužno zapostavljen film i baš mi žao što je taj film ovaj toliko nepoznat i propao, zato što ima neki divnih momenta u njemu, sad na stranu to ovaj, što ja mnogo volim ovaj, cyberpunk. Ali generalno, kompletna ova estetika koja se vidi u Matrixu jeste preuzeta, ne iz Johnny Mnemonica, ali iz te, ajde kažemo, cyberpunk priče, i to je vizualno dosta onako, primetno, čini mi se. Da. Ako sam ja uspela da primetim, znači da je vrlo ono, da pa, da bode oči. Čak i, ja bih rekao da je to donekli bilo, ne znam, prisutno u smislu, ne znam kako se oblače, recimo, junaci u filmu, da je to opet, ako pogledamo opet rane 90-te, ne znam, ljude po rejvovima, kako su se oblačili. Mislim, ovo se čak i na to nadvezuje, na te subkulture, samo je prosto na neki način gurnuto u mainstream. Mislim da je mnogo toga već postojalo u ovom ili onom obliku, ba bilo u drugim filmovima, knjigama, bilo čak i na nekom pojedinačnom nivou i u stvarnosti, samo su oni prosto to lepo stavili na jedno mesto. I dobro, pre nego što ja ovaj dođem iskušenja da kažem da jedna od stvari koje je Matrix gurnuo u mainstream jeste taj koncept simulacruma u kome svi mi možda živimo, a možda i ne. Ja bih zapravo volila prvo da ovaj nam Miloš ispriča malo o tome koliko je ovaj film, i to je možda jedna od onih vrlo važnih stvari po kojoj je on ostao upamćen, bio prekretnica u tom nekom smislu produkcije, režije i tako dalje, sa tim ono, bullet time i ostalim stvarima u koje se ja ne razumem. S jedne strane, interesantno da opet i ta estetika Matrixa, mogli smo da vidimo od začetka toga recimo godinu dana ranije u Blade-u, ali opet, to opet, da kažemo, nije bilo to. Mislim da uopšte nije slučajno da je taj film i dobio te godine Oscara u kategorijama za najbolji zvuk, montažu zvuka, montažu i vizuelne efekte. I mislim da se to opet, kao što sam već rekao, i dan danas savršeno stoji tako kako jeste, da je dobro, da kažemo, ostarilo, a i u tom trenutku jeste bio neka vrsta prekretnice, jer ako se setimo 90-ih je postala ta varijanta da su studije eksperimentisali sa time, hajde da pokušamo da napravimo neku varijantu novog, drugačijeg akcionog junaka. Znači, polako je prolazilo to vreme 80-ih Stallonea, Schwarzeneggera i slično. I 90-ih su bilo vreme kada je još pre Matrixa, recimo Keanu Reeves igrao u dva akciona filma, Point Break, Speed, možda još neki se zaboravio, gde su, za Boga, od Nicolasa Cage-a pokušali da naprave akcijnog junaka, što ne znam baš koliko je dobro prošlo, no koliko je volao Cage-a. I nekako mislim da je to opet došlo na svoje upravo na kraju dekade u Matrixu i da taj film s te strane može da predstavlja neku prekretnicu, jer da ne zaboravimo da je baš posle Matrixa su krenuli novi superherojski filmovi i u tom smislu mislim da je Matrix može da se čak posmatra u tom smislu kao neka varijanta proto superherojskog filma, kad su u pitanju ti novi, ipak rekao bi drugačiji filmovi. Mislim da je, da to na primjer ljudi isto zanemaruju taj moment, ali mislim da je u tom smislu takođe bitan. Da, ja sam zborila da pomenem jednu vrlo bitnu stvar za nas koji smo malčice starije, a to je taj moment oduševljenja kad smo gledali Matrixki pripet, poznali i glumice iz serije Hartley High 80-ne godine, koja je bila kao ultra mega veliki hit među omladinom tog doba.
Duše, nisam ni tad bila baš toliko omladina, ali znala sam ko se. Mogli smo da prođemo, da tako kažemo. Mislim, ja i dalje pokušam da prođemo, ali da. Ja ne mogu. Sam koliko se prođe. Da, u principu, sad će da se pojavi negde i te sličice na kojima su stvari koje mene interesuju. Ali ono što je meni kao stvarno bilo potpuno fascinantno, jeste što u tom filmu na idealnom planu stvarno ima svega i svačega. Znači, u tom izolom planu ja sam naložila, opet da kažem, na tu cyberpunk estetiku, a na ovim drugim planovima puno meni stvari tu bilo interesantno, a najinteresantnije mi je bilo nešto što iz nekog razloga nije mnogo zaživelo kao, ajde kažemo, tema za diskusiju. E sad, ako bacite pogled na ovaj akademski deo interneta, ima gomilo radova o filozofiji Matrixa, filozofiji u Matrixu, filozofskim premisama na kojima je nastao Matrix i tako dalje i tako dalje. I tu stvari kreću, pa ne znam, kreću od Descartesa recimo. I od te njegove ideje kao kako znamo da je stvarno stvarna i kako znamo šta je stvarno. Kako znamo da ono nema neki mali zli demon koji zapravo obmanjuje naša čula i ubeđuje nas da je svet takav kakav nam se čini, a on u stvari nije. Mislim, ta priča ide i malo dalje od Descartesa, a ide naravno do Platona i njegove države Alegorije o pećini, koju takođe imam negde na slajdovima, doći ćemo i dotle. Moram da iskoristim ovu priliku, jer ovo je verovatno jedina prilika koju ću imati u životu, da citiram Nila Stevensona, koji u Kriptonomikonu daje najbolju dijagnozu Plutonove alegorije o pećini. Kaže da je to jedna multipraktik metafora, secka melje i radi sve što vam treba u svakoj mogućoj varijanti i možda se upotrebi za razne stvari. Ali, razumijem malo da požurim ove sličice, pa da... Znate li alegoriju o pećini? Znate u čemu je to forma? Vam treba sličica, kako bi se odmah pomoć. Poenta je da Platon sad pokušava da objasni, evo ga Descartes, u Matrixu. Na ovo ćemo se vratimo posle, evo je Platonova pećina. Znači, Platon pokušava da objasni tu svoju teoriju ideje, odnosno tu njegovu, zamisao po kojoj ovaj svet oko nas u stvari predstavlja neki nezavršeni odraz savršenog sveta ideja, koji mi ne možemo percipiramo. Da njegovo postojanje mogu da naslute samo filozofija, da svi ostali podsjećaju nove ljude koji sede vezani u pećini i sve što vide celog života su senke koje prolaze na zidu. I poenta je, ako ne izađete iz pećine, kako možete da znate da postoji neka stvarnost stvarnija od tih senki. I to jeste jedna priča o tome kao koji su to nivoi stvarnosti, koliko je naša percepcija pouzdana, koliko na nju možemo da se oslonimo. I to ponovo posle ponavlja Descartes. Ali ono što je meni jako zabavno jeste da postoji jedan filozof koji se najmanje dva mesta direktno pojavljuje zapravo u filmu, a o tome nije mnogo pisano. Sad, možda nije mnogo o tome pisano zato što je dotični tip koji se zove Jean Baudrillard. Kad su ga pitali jel to ima veze sa tobom, rekao ne, to neko, Matrix, ja ne, Bože sačuvaj to, ja nemam veze s tim, ni to nemam veze sa mnom. Međutim, on je napisao dosta davno knjigu koja se zove Simulacrum i simulacija. Ovo je hrvatsko izdanje koje očigledno posle 1999. obzirom što se vidi po koricama. A ovo je moment u kome se ta knjiga zapravo pojavljuje u filmu. Ta ideja simulacruma kao proizvoda... Znači, moram ovako jednu napomenu, kaže, nemojte pokušati čitati za Baudrillarda, to nije zdravo, majke mi. Znači, stvarno nije zdravo. mnogo je naporno i povremeno dosadno. Mada ima nekih genijalnih ideja. Ovo je drugi moment gde se jedan Baudrillardov koncept, a to je ova pustinja same stvarnosti, samog stvarnog pominje, kada Morfej pokušava da objasni neo gde su to stigli. I to je opet iz te knjige Simulacrum i simulacija. Ideja je da ako duplirate znakove neke pojave, odnosno simulirate neku pojavu, vi u stvari stvarate njen simulacrum. Sad, ono što Baudrillard pokušava da kaže, manje ili više uspešno, jeste da je nemoguće razlikovati simulacrum i stvarnost. Znači, da ne postoji način da mi znamo da li smo u jednom ili u drugom i da zapravo stvarnost prestaje da postoji. Kao tako. To je meni bilo ovako jedan jako fascinantan koncept. I sad, ono što se meni čini, apropo onoga što je Miloš rekao, jeste da upravo ova ideja simulacruma i te simulirane stvarnosti u kojoj mi živimo je jedna od tih ideja koje su dostale u mainstream
krajem 90-ih godina. Kroz Matrix i uspjeh Matrixa, ali ne samo to, jer je tada bilo još nekoliko filmova od kojih Miloš neki pominja, ali neki filmova koji nisu naučna fantastika kao famozni film Wag the Dog, koji je do besvesti na teme politici u krug svakog dana. Ovaj, gdje je negdje se meni činilo da to postaje stvarno neka ideja koja je nešto što je potpuno ušlo, ono kažem, ok, izvinjam se, ne izrazu javni diskurs. Ovaj, i da je nešto što je postalo stvarno kao dobar dan, kao nešto što nikoga više naročito ne čudi. A onda se desila druga zanimljiva stvar, da su svi zaboravili negdje umeđu vremenu na tu priču i na tu ideju. I da se zapravo, evo sad skoro ono 20 godina kasnije, neka vrlo slična stvar dešava kroz ovu priču o post-istini i o tome, znači, kako razlikujemo lažne vesti od pravih vesti i da li uopšte možemo više da znamo šta se stvarno događa. Čak i ako smo ono kao makomanijakamo, čitamo sve novine i pratimo sve televizije, da li uopšte smo u mogućnosti da razgrnemo to, da vidimo šta se tu stvarno desilo. Ili prosto moramo ono da se određujemo i na neki način ono, krstarimo po tom simulakru. E, to je jedna zanimljiva stvar, ali ovo je dosta davljenje od mene. Da, pa dobro, ja ću da se zapravo nadovežem na tu priču. Trebalo je zapravo da prođe neko vreme pa da o Matrixu krene ponovo da se govori. Odnosno, isprva nakon premijere, njegov uticaj je bio više onako neposredno u smislu različitih citata, različitih parodija, do koje mere, recimo, čuvena bullet time scena, bilo kopirana, bilo parodirana, bilo u kasnim filmovima, ali onda se to nekako istrpelo, stvari su možda malo i utihnule, ali onda kao da je trebalo da prođe neko vreme da bi zaista krenuli da živimo u tom nekom post-matrixovskom vremenu. To nije moglo se desiti odmah posle Matrixa, nego kao da je trebalo samo društvo da dođe u neki stadijum da se to prosto poklopi i ja bih rekao da već neko vreme živimo u tom trenutku i interesantno mi je da kada se o Matrixu priča i unazad, recimo nekoliko godina, pa i dalje, da se mnogo manje priča o Matrixu u onom čistom filmskom, ono filmskom smislu, nego se više priča generalno o njegovom uticaju koji je imao na društvo generalno, odnosno na način na koji je, recimo, to uticalo na ljude koji su, recimo, skloni različitim teorijima zavere. Mislim, interesantno mi je da je Matrix prosto imao taj neki možda neočekivani na uticaj koji se nije toliko ispoljio na, odnosno koji se u posljednje vreme ne ispoljava toliko na filmskom planu. Znači, čitava priča, ono što, koje značenje, kada pomenete termin Red Pill, koje je tada prosto bilo nešto potpuno, da, mislim, na koji način se to uopšte desilo je meni prosto ono, nevjerojatno neočekivano. Mislim, tada ne bih očekivao. Da, to jeste onako, to je relativno skoro uhvatilo. Da, to po posljednjih godina baš je uhvatilo maha. Mislim, evo konkretno, ko ne zna o čemu pričam, nekako su se te strane Matrix uglavnom prigrabili ljudi neke malo, da kažemo, više ultradesničarske, malo reakcionarnije orijentacije. Recimo, ajde sad, da ne etiketiram skroz, ali, da? Recimo, konkretno vezano za Red Pill, čitav antifeministički pokret koji je to prihvatio kao neku svoju mantru, gde u filmu znamo, znači, crvena pilula je ta koju ćeš uzeti ako želiš da se probudiš, da vidiš stvarni svet. E sada, neki su opet to prihvatili kao svoju neku mantru u smislu da oni to tako vide, da ostali ljudi ne vide svet kakav jeste, za razliku od njih, da su zaslepljeni raznim ideologijama, konkretno, znači, pobornici toga smatraju da je kao feminizam jedna od tih ideologija. S druge strane, imamo različite teoretičare zavere koji slično razmišljaju, pa tako su opet čitav taj koncept crvene pilule se razgrano, tako da imamo pilule svih, bukvalno svih duginih boja. Znači, do koje mere je to otišlo.
Tako da je, da, došli smo do toga da je stvarnost na neki, možda malo neočekivani način, na način koji nismo očekivali, sustigla Matrix. Odnosno da mi možda ne živimo bukvalno u Matrixu, iako bi se recimo Nick Bostrom možda ne bi složio sa time, ali da na neki način živimo u Matrixu. E, dobro, ajde, bar da izražemo još 5 minuta prema što dođemo do Bostrom. Ja sam samo ovako natuknu, ali da. A meni je recimo jako zanimljiva tu jedna stvar, to je moment ovog lika Cyphera koji kaže, mislim, sve to lepo i krasno, baš mi briga kako stvarno izgleda, ja bi se vratim u Matrix gde mogu pijem vino, jedem bifteke kad mi sjedi. To je možda dosta, ne znam, dosta zanimljiva priča, mislim, koliko je nama u životu stvarno stalo do istine? Mislim, nama kao pojedincima, nama kao vrsti, koliko... Da, pa to... I koliko on kaže negde, okej, kao jeste, kao crvena pila, nije Morfi nikad ništa obećavao osim kao da će da pokaže istinu, ali kao opet smo negde svi očekivali ono pčelice i cveće i duge i jednoroge, a ne Desert of the Real, mislim. Tako. Pa to ono, stara onako dilema između da li želiš da zaista živiš slobodno ili prosto bezbedno i udobno i prosto ne može. Nekad često ne može jedno i drugo, mislim, to od onako vrlo plastično to predstavljeno. Da, sad ću ja da se uzdržim od toga da odem u priču o odnosu između slobode i sigurnosti. Jako ti daju šlagvort. Da, pa to bi moglo potreje, baš bi moglo potreje, ali ima, inače ima i tu science fiction komponenta, a to je da je Larry Niven formulisao jednu divnu formulu koja kaže da je takozvani Nivenov zakon broj 4, da je proizvod slobode i sigurnosti konstanta, znači kad se jedno povećava, drugo se smanjuje i tako dalje. Mislim, nije to, nije u prvom palo na pamet, ali on prvi se sjetio da napiše to kao formulu. Tako da je to dosta interesantno pitanje. Da li ljudima stalo do slobode, ja se ne bih izjašnjavala ovom trenutku na tu temu. Ali isto ako nisam baš sigurno da bi volila da se probudim u zarađenom svemirskom brodu, nije svemirski brod, ali liči na svemirski brod. Pa, i oni su na kraju, rekli smo, nećemo pominjati više nastavke, ali i oni su na kraju došli do neke varijante kompromisa, da li zato što nisu znali kako drugačije da napišu kraj ili su to imali od početka kao ideju, ko to zna. Pa ne znam, ali zapravo, šta bi se desilo ako su probudili sve ljudi iz Matrixa, imali bi gomilu ljudi koji ne znaju šta će sa sobom i sa kojim oni ne znaju šta će. Pa, realno. I koji nemaju planetu na kojoj mogu da žive, mislim, u datom trenutku, bar na površini. Mislim, tako da ima i ta ekološka komponenta i koja je kriva. Da. Pa ima, mada nije, to, na primjer, taj moment, pobune veštačke inteligencije skoro onako ready-made preuzeli iz Terminatora i nisu rešili da to previše razrađuju koliko je to prosto nekako logično, koliko to može da pije vodu na nekom nivou unutrašnje logike čitav taj zamišljeni svet. Prosto nisu ulazili u to. Ima gospodin iz publike koji Žarko želi nešto kaže. A ne, pitanje, koliko on je Matrix? Računa se u kanon, to je sa njihovim... Da. E, pa to hoću kažem, tu je taj moment... Objašnjen. Detaljno objašnjen i to je sve deo njihove vizije koji oni, veoma mudro ispostavit će se, nisu stavili u prvi film, jel? Ali u principu to sve postoji, znači njihova... Zato mislim da je njihov kraj u stvari smišljen od početka jer oni imaju... viziju cele te priče, ne znam, decenijama unazad. Dobro, oni tvrde da imaju viziju te priče decenijama unazad, sad ja nisam sigurna da im baš verujem, iskreno govoreći. Pa to što ima oni deo oko snimanja samog Matrixa, gde su oni tačno znali zapravo napred, tačno šta hoće, kako hoće, šta će da bude u filmu. Teo sam to što si ti rekao, dakle oni su imali ideju kako bi Matrix trebao u celini da izgleda. I nisu hteli da odstupe ni malo od te svoje vizije. E sad, da li se ta vizija odnosila na Animatrix i na druge filmove i ostalo, jer je to bilo samo za taj jedan film, to ne kažu. E, pa to je pitanje, ja nisam sigurna baš. Pa, s obzirom da su ti nastavci relativno brzo nastali posle originala, da su istovremeno snimali, da to praktično bio jedan veliki film, ne bih me čudilo da oni zaista jesu to imali zamišljeno. Ne znam da sam gledao čitao negde, ne mogu da setim, davno je bilo. Ali, oni su imali cijelu prvobitnu ideju, dakle, od početka prvog filma do kraja trećeg filma. Dakle, sa nekim idejama kako je to bilo pre nego što se desio prvi film, dakle ono što su stavili u Animatrix, mislim, konkretno Renesansa 1 i Renesansa 2, te dve epizode, dakle oni su imali ideju kako je to sve izgledalo i imali su ideju, jel te, kako se završava treći deo. E sada, to što se oni u
drugom i trećem delu malo hvatali za neke stvari koje nemaju smisla, pa se onda hvataš za glavu. Ali sve u svemu, mislim, ja volim ceo Matrix univerzum, čak i Path of Neo, dakle sve. Ovo, ali mislim da kada su oni počinjeli da rade, oni su znali kako će to da ide, kako će da počnu prvi film i kako će da završe treći. Tako da mislim da što se toga tiče, oni uopšte nisu imali neke dileme oko toga da li će nešto da bude ili ne. Veruj mi palo napad. Ja lično mislim da, ja bi im verovao, između ostalo zašto kada generalno pogledam karijeru sestri Wachowski, oni su posle Matrixa, nisu snimili puno filmova, i svi njihovi projekti, svi su manje ili više bili, imali elemenata SF-a, i sve su to bili vrlo rizični filmovi i zapravo filmovi za koje se čovjek zapita, ok, donekle ne mogu da verujem da je neko, da im neko dao pare da ovo snime, ali čak ako film ne funkcioniše po potpunosti, drago mi je što se desilo, jer posle toga oni su snimili, imali su film Speed Racer, Cloud Atlas i Jupiter Ascending, posle koga su jedino radili na seriji Sense8, koju nisam gledao, tako to ne mogu se izjašnjam. Ali sva ova tri filma su, znam, govorim to ljudi i kažem da sva ta tri filma, u sve probleme koje imaju, mi je drago što postoje i deluju mi da su zaista vrlo, u tom smislu, beskompromisni. I da su i nastavci Matrixa, ono, for better or worse, bili beskompromisni. E, da, kad je reč o seriji Sense8, ta serija se isto, ne znam, na neki način, na nekom nivou bavi istim ovim pitanjem o tom, mislim, šta je stvarno i kako znamo da je naša stvarnost stvarna. To je pitanje koje je dosta zaokupio još jednog ovaj vrlo poznatog autora, po čijim su delima snimeni mnogi filmovi koji uopšte ne liče na njegove knjige, osim jednog, a to je Philip K. Dick, gde je negde to jedno od njegovih onako ključnih obsesija. Kako ja znam ovaj da je svet oko mene stvaren, kako znam da je to stvarnost, i to ima ona njegova čuvana definicija realnosti kao ono što ne prestane da postoji kad prestaneš da veruješ u njega. Mislim, na kraju krajeva on ima roman, manje poznati roman, ali kao prilično dobar, koji se zove ono Simulakra. Da, ima jedan roman. Zašto ovo pominjem u vezi sa serijom Sense8? Zato što su neki ljudi koji valjda više o tome znaju nego ja, vrlo direktno pominjali tu seriju kao nešto što ono kao najviše liči na dela Filipa Dika, čak mnogo više od svih ekranizacija njegovih romana. Tako da izgleda su dobro uhvatili taj... Ja sam gledala samo početak serije, nisam gledala celu seriju, moram priznati. I lepo i šareno, ali mnogo sporo bilo za moj ukus, tako da nisam... Prve četiri epizode su smor, posle upate za... Pa jeste, samo što ja nisam preživjela te prve četiri epizode, to očigledno. Ali pokušat ću ponovo. Ja kada sam pročitao, to je bilo posle Matrixa, kada sam pročitao Dickov roman Ubik, moja prva reakcija je bila, ovo je kao Matrix, samo bez akcije. Tako da je, kojim slučajem Ubik ekranizovan pre Matrixa, mislim da i dalje bi to prošlo po principu da ljudi ne bi primetili nikakvu sličnost, bili bi jednako, mislim, oduševljeni Matrixom. Dobro, da, ali generalno, mislim, teško je napraviti smislan film po knjigama. Da. Smislen, a da istovremeno bude, da kažemo, veran, da, to jest. Znači ti možeš da napraviš, ali mi otićemo priču u Filipu. Jeste, otićemo tu priču, mislim... Radit ćemo tribinu posebno. Jeste, mada i kažem, to se dosta nadovezuje, mislim, najverniji film po Filipu Godiku je Scanner Darkly, sad koliko je on uspešan u tome, nisam siguran. Gde i kako? Molim? Gde je igrak? Jan Uriv? Ovo jeste igrak. Sve je povezano. Sve je povezano. I co ko nekad. I ovo su nacrtani također, to je. Da. Ko nacrtani su i ovako? Ko nacrtani su, da. Sad pravi trenutak da pređemo na Bostroma, pa da privodimo taj, pošto ćemo rastiramo sve ljude. Ovo što je Miloš pomenuo, jeste jedan članak filozofa koji se zove Nick Bostrom. I koji je objavljen 2003. godine, ali ga on napisao negdje tamo oko 2000-te, i koji se zove, kao što vidite, da li živite u kompjuterskoj simulaciji, i ako vas ne mrzio prepisujete ili slikate, link može ceo da se nađe. Ne preporučujem za čitanje, zato što je dosta suvoparno, ima i formula u njemu, tako da ako niste ljubitelji svega toga, možda to nije najbolja ideja. Gde on pokušava da dokaže da je
moguće da živimo u kompjuterskoj simulaciji. Ne tvrdi da je to tačno, ali tvrdi da je to kao i jedna od realnih mogućnosti. Inače, ovaj Nick Bostrom je čovjek ono profesionalni pesimista, on je jedan filozof koji se bave zapravo egzistencijalnim rizicima i time na koje sve načine možemo da nadrljamo kao čovečanstvo. E sad, ono što je jako interesantno jeste da je Bostrom kasnije u nekim intervjuima ovako, prvo je rekao, nije gledao Matrix kad je ovo pisao, pre nego što je napisao, gledao je kao posle, pa dopalo mu se, nije to loše. Onda je rekao da je razmišljao on još na tu temu, ali ne bi se on izjašnjavao o tome da li živimo u simulaciji, ne, ali ono što je zaključak zapravo ovog njegovog teksta, i to je meni onako zapanjujuće optimistično s obzirom na Bostroma, jeste da kao, ok, ali ako živimo u kompjuterskoj simulaciji, šta to menja u našim životima? Mislim, na bilo kom zanimljivom, za bitno nivou, kao, šta bi se promenilo? Jer mi i dalje možemo funkcionišemo samo u okviru tog sveta koji percipiramo. Ne možemo drugačije. E onda, skoro da se složio sa ovim Cypherom. Da, skoro da se složio sa Cypherom. Rekao je da je pričao sa Elonom Muskom o nečemu drugom, ne o simulaciji. I rekao je... Ali je li Elon Musk je apsolutno oduševljen ovom teorijom, koliko sam shvatio? Da, ali kao onda su mu ga u tom intervju pitali, kao pa dobro, priča se da neki tako milijarderi su kao pokrenuli projekte, neki neimenovani milijarderi, su pokrenuli projekte kao kako se iščupamo iz simulacije, kao u kojoj smo. A on je bio u fazonu, pa dobro, okej, ali nisam baš sigurna da to najbolje od svih ideja. Kao malo razmislimo što radimo prije nego što nešto uradimo. Ali zato što je on čovjek profesionalni pesimista. Da, sad vjerojatno Maske krenuo da mišljamo, čovječe, šta ako je i Mars simulacija, šta ćemo... da, mogu se ispostaviti kao problem. I sad tu dolazimo do jedne druge zanimljive priče, da se Matrix zapravo, da, nadovezuje na tu priču o odmetnutoj veštačkoj inteligenciji, koja je kao najpoznatiji svoj izraz ima u Terminatoru. Odnosno u Skynetu, kao sad je već ne znam šta je ikonična, prototipska, arhetipska podivljala veštačka inteligencija. Da. Na mikroplanu, ovo je na makro. Da, HAL je onako, malo zbunjen. Malo, zbunjen jade. Pa malo. Zapravo, HAL ni u filmu nije veštačka inteligencija i to je, ni u jednom trenutku, tako da HAL ne bi trebalo, on je samo napredni niz algoritama koji su, čiji su programski parametri međusobno u jednom trenutku. Jasno ti je da se veštačka inteligencija može definisati kao napredni. Pa dobro, ne, ali ne, on u principu, znači nije da taj koncept nije postojao kada je Clark to pisao. To je ne zapravo kada su Kubrick i Clark to smišljali prvobitno, ali ja mislim da je HAL nešto tipa kao neki ako Google sad ima veštačku inteligenciju, ima li nešto tipa, on bi trebalo da bude nešto na ovom nivou što sad imamo. Ekspertski sistem. Da, ekspertski sistem, a zapravo ne, šta je razlika, ajmo, dobro. Pa razlika ti ekspertski sistem je veštačka inteligencija koja jeste inteligentna samo u jednoj stvari. Koja zna da igra šah, zna da igra go i zna da, ne znam, optimizuje pretrage na internetu. HAL je to. A prava veštačka inteligencija bi trebalo bude general intelligence, kao što smo mi, hipotetički, možda. U simulaciji. Da, ali ta priča o ljudima i mašinama i ljudima i tehnologije, autonomije ličnosti i autonomije tehnike, to je nešto što se provlači od 19. veka, najmanje. Znači, prva pobuna mašina i prvi rat ljudi protiv mašina i ljudska luka da pobiju sve mašine je još u jednoj knjizi to, s kraja 19. veka, koja je prevedena srpski kao Edgin, a to je umetraški od nigde, a ima naziv na engleskom koji ja ne mogu da izgovorim, pa neću ni da pokušam. Erevon, izvini, Nover, pa... Nover se zove knjiga, Erevon, da. Jeste koje? Nima, znam kako se zove, ali se ne izgovara tako, veri mi, provjerala sam. Nije da znam kako, ali znam da tako nije. U svakom slučaju, znači, u toj knjizi je meni fascinantno, zato što sam završila kao politikolog, umjesto kao novinar, to što je recimo ta odluka da se unište sve mašine i sva tehnologija starija od 142 godine, u suštini politička odluka do koje se došlo kroz revoluciju. Kao krvavu revoluciju, pošto je postojala snažna opozicija toj odluci itd. E za to je jedna ta struja kao zašto uvek kad ste, mislim, mašine opametili, to mora da bude milioni, kao što to Morfej u filmu kaže. Zašto svi misle prvo što će da, mislim, uključujući Bostroma, da prvo što će veštačke inteligencije da uradi da nas spoje? Zato što je to zabavniji narativ nego zapravo kako je nastanak, kao i kod Banksa.
Ti nigde nemaš, recimo, kultura koja ti je jako poznata, imaš tu te divne veštačke inteligencije koje žive u... koji brinu o ljudima, ali nigde, jer je on znao da je to dosadno i nezanimljivo, nemaš nastanak kulture i postanak te veštačke inteligencije, nego samo već dato stanje i ogledalo prema drugim civilizacijama. Ali kod Ashera u njegovoj libertarijanskoj verziji veštačke inteligencije imaš kako su nastale veštačke inteligencije i kako su preuzele vlast. I kako su svi rekli, je pa ovo je super. Kao mnogo bolje od bilo čega što smo prethodno imali. Tako da ima, to je taj drugi narativ koji nema u Matrixu. Da smo trenutno prekinem diskusiju o knjigama koje nisam čitao i vjerojatno dobar deo publike. Meni se sviđa kako je taj narativ, recimo, izmenjen u jednoj vrlo popularnoj seriji koja bih rekao da se nadovezuje na Matrix, ne znam da možete pogoditi na što mislim, a mislim na Black Mirror, gde je zapravo napravljen neki možda čak i pesimističniji obrt, jer nisu nam, po Black Mirroru, nam nisu potrebne inteligentne mašine da napravimo neku varijantu ono, paklene simulacije s koje ne možemo izaći, nego će to prosto ljudi sami učiniti i zapravo mnogi će biti vrlo okej sa tim. Pošto Black Mirror se vrlo često, po meni pogrešno, predstavlja kao serija koja govori o zloj tehnologiji, ne. Serija govori o zlim ljudima koji koriste tu tehnologiju tako kako je koriste i na taj način može da se posmatra kao neki onako malo možda da li zakasnili ili u pravom možda trenutku osvrt na Matrix, gde se sada to malo, gde se fokus zapravo sa pomera sa veštačke inteligencije, što je tada opet bilo kao neko nadovezivanje, rekli smo već na prethodne neke knjige, filmove, tipa Terminator i slično, na nešto što možda, iskreno meni kao deluje čak i realističnije. Ja nisam gledala Black Mirror i to je jedan od dramatičnih propusta u mom životu koju ću morati da ispravim u dobro da. Vreme. Ima sjajna epizoda sa pčelama, obavezno, da. To ću obavezno pogledam, da. Ali recimo interesantno da to je jedan aspekt Matrixa koji jeste opet aktuelni danas nego što je bio tada, ta priča o veštačkoj inteligenciji. Znači to je mnogo više danas, ono. I u centru pažnje i nešto o čemu svi pričaju na sve razne načine, manje ili više smislene, nego što je bilo tada. Tada je bio onako trop. Da, to je to bilo ono, kao imamo to i Terminator, evo imamo i ovde. Da. A sad smo ovdje, da. I Elon pomenuti Bostonom kaže da to ako napravimo veštačku inteligenciju, manje više smo nadaljeli. Osim ako ne vaspitamo od početka da nas voli. Pa njegov najveći argument za tu teoriju je što eto kao niko ne može da je efikasno ospori. A dobro, da. Niko ne može da dokaže da nije pravo. Da, niko ne može da dokaže da ne živimo u simulaciji iznutra, da. Dok nas neko ne probudi. Da. Dobro, je li sad vreme da damo publici reći još malo ako neko ima još nešto da doda na ovu našu donekle neusmerenu priču o Matrixu i njegovim raznim aspektima? Teško je, toliko toga ima da je teško stvarno kao usmeriti. Niko ništa? Publiko? Zavite. Neko moja lična iskustva, pošto sam radio kao operator na računaru, imate pred sobom crni ekran na kom silaze zelene poruke, padaju dole, dobijate naređenje šta da radite, skinete štampu sa kompasa ili tako nešto. Tako da, ko je pravio Matrix, imao je neke veze sa tim poslom. Da. Ima jedan od prvih virusa koji su uradili baš na tim takvim ekranima je bio kako počnu to slova da otpadaju, napravi se gomilice nad moj ekran i onda dođe čikica i počisti gomilicu. Sve tako, od zeleno na crno. Pazi, ovaj film ima taj jedan divan prikaz hakera, u smislu da nije magija, ali zapravo samo hakerisanje nikad ne prikazuje. Jel' tako? Nema ga? Ne, zapravo ima, zapravo neko se vidi ekran, kad Trinity nešto radi na kompjuteru, vidi se ekran i to jesu zapravo neki hakerski programi koji su se koristili u tom trenutku. Aha, vidi se, pa dobro kao što kažem. Znači nema onog, one magic haker trope. Za razliku recimo ovog filma Hakeri nekoliko godina pre toga, da. Sve ostalo zapravo. Da, pa to je još jedan moment da je taj film bio prilično ispred vremena i zašto je i sada toliko aktualan je čita taj da kažem ono kao motiv heroja, praktično super heroja koji je super heroj iz ono svoje fotelje bukvalno, što je nešto što čime danas mogu ljudi mnogo više koji provode veći deo vremena ispred kompjuterskog ekrana da se identifikuju nego tada recimo. Mislim, to je recimo interesantno pomenuti.
Također sam mi palo na pamet, ali opet ovo ne znam koliko da pominjem, da li možete da pominjem jer ne znam koliko su ljudi s tim upoznati, da ne otkrivam toplu vodu, kao znate za Mandela efekat. Da. I znate za interesantnu vezu sa Matrixom. Čuvena rečenica, what if I told you everything you know was a lie, nikada nije izgovorena u tom filmu. A meni je fascinantno što eto, kao i taj efekat, neki objašnjavaju bukvalno putem Matrixa da, to je zato što smo mi zapravo u simulaciji i eto poredno doći do glitcha koji mora da bude ispravljen. Ne, zapravo za Mandela efekat nije to objašnjenje, nego kao neko, menja istoriju. Menja istoriju, ima da se postoji, ne znam, beskonačni broj različitih timeline-ova, ali nekom trenutku kada je se pojavio taj moment sa Matrixom, neko je to zgodno povezao, kao, eto kao još jedno moguće objašnjenje. Mislim, fascinantno mi je taj način kako ljudi dalje nalaze zapravo stvari koje će tu ono iščitati, odnosno učitati. Nalaze načine da ubede sebe da su u Matrixu. Pa i da, i od, sad možemo upravo da odemo u čitavu priču, mada to nije dobro, koja bi počela sa pitanjem, a zašto ljudi to rade? Da. Ali bolje ne. Ne večeras, ne sada. Ne nikad. Ne vi. Ne mi. Pitanje baš u vezi sa filmom. Izvinite, propustila sam kao početak da sam nešto bio sam različit, ali mogu da vas pitam za slučaj da kao nije bio. Može. Dva pitanja. Prvo, kao okej, tek kasnije su se neke stvari postale relevantne u našim svakodnevnim životima koje su kao se pojavilo Matrixu na neki način, to ste mislim i pomenuli, ali šta je, zanima me zbog čega je toliko eksplodirao taj film baš u to vrijeme. Bilo je sličnih stvari, ali potpuno su svi zaneseni bili, da je to neka prozorljivost bila u toj publici. Da, pričali smo u početku, ali nije problem ponovit ću, pa imam utisak da je to prvi put da su upravo u tom filmu sve te kockice došle na svoje mesto. Iako je većina tih kockica, oni su ih uzimali, pozimljivali malo odavde, malo odande, ali oni su ih sklopili baš kako treba i to upakovano u jedan, ipak, koliko toliko mainstream proizvod akcionog filma koji je stvarno u tom trenutku bio drugačiji, evo i dan danas je jako, jako dobro ostario. Tako da prosto mislim da se sve to sklopilo kako treba i jako davno, kao dosta toga smo mi vidjeli i pre toga. E da, i druga, izvinjam se opet i drugo, pa je vam je bila najopočetljivija scena? Ja sam za ceo život zapamtila da. Sa Nicolasa već, kada ga zove Morfej u kancelariji. I to mislim da je svima bio wish fulfillment, ono, svim ljudima koji su postavili u to vreme, kada on dobije kao poziv, izabrani sa tipa 30 i nešto. Meni je od neki, ali to je baš mali moment, ali svejedno mi je ostao upečatljiv i opet to je prva polovina filma, u trenutku kada agent Smith Neu oduzme ne mogućnost glasa, nego bukvalno ono usta da ne može da priča. Mislim, taj mali horror moment koji je takođe u jednoj epizodi Black Mirrora replicira. Je dobro. Ja ne znam ko je meni scena, ove omiljene osim ove gde se pojavljaju simulacije, simulakrum, ali ne, ove, da ne znam, najupričivija meni najomiljenija scena je kad ti nijem ti upucu agenta i kažem mu dođe djeci to mi. Dobro, vam Vanjer. Fun fact, Vanja, 13-godišnjak je koji sad gleda Matrix prvi put, ja sam očekivao da će i pitam ga ja naravno ko je omiljena, koja mu je najbolja scena i kaže najveći utisak, nijedan fight, nego ono polje ljudi koji se uzgajaju sa onim ogromnim mašinama. Znači kao da, fajtovi su super sve, ali ono ga je kao potreslo ga je. Baš se ovo jedniše kao... Okej, okay, da, slažem se i ta scena. I to je ovako, stvarno onako pođe brzo i ono njegovo buđenje nekako kad vratiš film, jeli, ovaj, sva ona akcija nekako zabašuri te neke momente, kao i one sa početka. Kad vidiš da jedu kao umrle. Da, kad ono kao šta radite s mrtvim, oni sa onom tečnosti, vidiš ono tečnost crna, pokojnik kako ispunjava jaje sa bebom u principu. I to je zapravo dosta heavy, u stvari. Nego, kao... Pa ne, ja sam samo teo za kraj, zato što Matrix je ono vreme bio fenomen i mislim, meni je zanimljivo da niko ovde se ne sjeća da smo mi zapravo za vreme bombardovanja Matrix gledali piratski na Artu. I onda... Ja nisam. I onda posle kad su slušali da je moglo, ali nisam. Politiku zbog autorskih prava, onda su ovi iz Arta prebacili njima, nismo to mi puštali, to su oni. Ali poenta je što Matrix je u tom trenutku bio toliki fenomen da čak i
video igre, heroji, trojka, su svoje čitove šifre zasnovali na pojmovima iz Matrixa. Tako si imao NVC Neo, NVC Trinity i mnoge druge, koje su zapravo vukle tačno motive iz filmova, tako da mislim, mi koji smo i gledali film i koji smo igrali, to nam je bilo ono poseban doživlje. I mislim, ja sam bio verovatno jedini ovdje u sali koji je rekao da je voli nastavke. Ovo, ja ne volim nastavke zbog samih nastavaka, pošto generalno priča jeste malo dumb down, ali ono što kod Matrixa veoma volim je njegova filozofija i način na koji provlače i teologiju i filozofiju i samu matematiku. U drugom delu oni imaju koliko 6 minuta i 14 sekundi da Neo stigne, da otvori vrata i da spase Trinity. To je zapravo 3,14, 5 minuta i 14 sekundi. U stvari pi, savršen krug. I mislim, gomila tih nekih stvari i motiva koje su oni uspjeli tako lukavo da provuku, koje samo ako neko zna nešto ili ako je više puta gledao može da primeti. Tako da gledati Matrix samo kao film ili kao naučnu fantastiku bi ne bilo loše niti pogrešno, nego ne bi trebalo tako da se gleda, pošto zaista to je jedan veliki univerzum koji može mnogo toga da ponudi. I ako uzmemo u obzir i Animatrix i stripove i priče, Jemen je napisao jednu kratku priču smeštenu Matrix i gomilu drugih stvari koje sam Matrix može da ponudi, tako da mislim da bi bilo loše ne gledati filmove i ne baviti se svim ostalim medijima koje on ima. E, samo kad smo kod medija, jedna stvar, ono što si rekao, prošlo je par godina dok nije Matrix nekako ono zaživao. Zapravo je jedna industrija koja ga odmah prigrlila, doduše ove šminkerske momente, je industrija videoigara. Oni su potpuno od estetike, od ideje, od bullet time-a koji je zapravo... Max Payne je bullet time. Da, to je hoću kažem, kao odmah su, ja mislim da svi ljudi koji su tada razmišljali o dizajnu videoigara, gledali svoj wet dream na ekranu, jer je stvarno jako veliki uticaj posle bio na te, pogotovo akcione igre, i te neke trope u igrama i u filmovima postoje od Matrixa dan danas i mislim ostaći to je to. Da, jedan komentar da se nadovežem na ovo što je Knežević pomenuo. Pa mislim, drugi i treći deo Neverenda su, mislim, po malo nekom mišljenju uopšte nije dumb down priča. Ljudima se pre svega nije dopao, ja mislim, zbog realizacije. Bilo je nečega previše akcije, ne znam, previše nekih ono, standardnih motiva koje smo videli u prvom filmu i tako dalje. A sama priča je zapravo bila prilično produbljena. U prvom delu nismo imali objašnjeno u kom smislu oni izabrani, na primjer, kakav je njegov odnos prema tom sistemu i tako dalje. I u drugom delu smo zapravo dobili prilično inteligentnu razradu toga, gde na neki način i ta uloga izabranog negdje ima ulogu, ima funkciju u simulaciji, i dalje nije jasno šta je posljedica slobodne volje, a šta determinisanosti i tako dalje. I onda zapravo priča prilično dobro zaokružena u trećem delu, gde kada ga pita Agent Smith na kraju kao zašto to radi, šta iz ljubavi i tako dalje, on kaže zato što sam to odlučio. I tu se vidi ta neka uloga kao volje koja nije uzrokovana nijednim drugim motivom, što isto bio zanimljiv motiv, mislim, meni. A što sam htio, pitanje da za vas, pošto ste pomenuli Baudrillard, da li mislite da postoji nešto u filmu, pre svega u prvom delu, ali možda i u sva tri, što se baš nadovezuje na Baudrillarda, a da nije samo reference, pošto ovo što ste pomenuli, to su bukvalno ono, fan reference, očigledno je neko čitao Baudrillarda i pomenuo ga. Da, očigledno su Da, ali obe ili obojca ili kako god, ovo je u tom trenutku čitali. Da, nije baš očigledno da što se tiče filozofskih, klasičnih filozofskih pointi, da tu ima nečega više od jednostavne one Descartove postavke. Recimo, ne vidim ništa što bi moglo da se pripiše baš Baudrillardu, a ne može Descartu na nekom mnogo osnovnijem nivou. Okej, meni se čini mislim, Baudrillard odlazi korak dalje, odnosno na Descartu u tom smislu kaže da nemamo da se prosto briše ta razlika između kao nečeg što je stvarno i nečeg što je imitacija. Znači da smo došli u tu fazu, kaže Baudrillard, a meni se čini da je Matrix mnogo više to, da znači mi nemamo više načina da sa sigurnošću znamo šta je šta. Kad ti Neo zaustavi mašinu u stvarnom svijetu.
Da, pa dobro, da, da, ima, ima tih momenta. Možda bi išao u drugom ili u trećem nivou. Da, ovaj, da li je... Jer postoji to neko pomjerenje, ta dva nivoa. Da, da. Potpuno je okej okay izabrati da živiš u toj simulaciji, to je... Dobro, ali, to, ali to, to recimo nije Baudrillardova priča. Mislim, Baudrillard isto je onako dosta čudan, ovaj pesimista, tu fazonu, ono, ono, delili smo, stiže katastrofa, ali katastrofa znači kraj, ponovni početak, tako da to je okej. Okay. Pa da, tako da, njega baš nema happy enda. Simulacrum je zapravo da. Istina, a ne imitacija i tako pa, da. Pa, zato što nema više sa čim, da, nema, nema drugi referentni okres sa kojim može da se poredi. Tako da, mislim, kažem, okej, okay, nije, mislim, ja kažem, ovo se sticam okolnosti, taj film se nadovezao na neke moje tadašnje obsesije, a onda su umeđu vremenu nadovezao neke moje ono, novije obsesije, s ovom pričom o veštačkim inteligencijama, tako da, ovaj, to je to. Mi je samo žao što jedna usputna referenca u drugom delu filma, mislim da u drugom delu filma, je ostala potpuno na tom nivou kao jedna usputna izrečena stvari koja njih uopšte nije elaborirana, a to je kada neko zapravo kaže, objasni, da recimo, ne znam, vukodlaci, vampiri, da, kao sve to objašnjava, zapravo objašnjeno preko Matrixa i ima smisla da na tom nivou postoji. Prosto kad sam krenuo razmišljam kao, aha, znači bukvalno gomilu koncepata koji su u ovom našem svetu potpuno kao fantastika, a u svetu Matrixa su deo te realnosti. Prosto mi je žao što to, na primjer, nije, nisu nešto uradili sa tim, nego bukvalno prošlo kao usputno, kao kao palo napet, kao zvuči zgodno, ali ostali su na tom, kao... Ali oni su objašnjeni na nivou anomalije. Da, da, ali prosto volio bih da sam video, video još nešto. Prosto je bilo moment kao, ovo zvuči cool. Pa ne, ja sam shvatio zapravo u drugom delu one likovi što su kao neki... Ona dva bivša agenta. Da, oni su valjda neki vukurvaci. Pa ne, nešto su, mislim, neke sablasti malte ne, nešto. Nešto. Opet smo se vratili na nastavak i ako smo rekli da nećemo. Ne, ne, ne. Ja vas pustam da pričam. Da, da. Počeli ste s nastavcima, završili ste s nastavcima i to je, da. To je jedna zaokružena lepa priča. Hvala vam. Nema na čemu. Hvala vam što ste bili... Naravno. Može, može. Postavljamo to pitanje koje je Matrix postavio i u filmovima gde se najbolje vide, mislim, ta pitanja. Pa dobro, ajde, mi smo nešto od toga pomenuli, znači nešto toga je pomenuto i od strane ove publike, znači jedno pitanje je to slobodne volje, drugo je pitanje da li ljudi žele da saznaju istinu i da se oslobode od te ove, kao iluzije ove, koja je ovakva ili onakva, ali nešto što poznaju, u čemu funkcionišu. Treće pitanje, mislim, ono, pitanje svih pitanja sa moje tačke gledešte je to, mislim, da li je stvarno stvarna i kako to znamo da nije i da li to... Ajde se vratimo na Bostrovo, znači da li to što proizvodi bilo kakve posledice, sve i da nije stvarno. Mislim, šta ćemo s tim? Da, pa meni je to ono, lično ono glavno pitanje, odnosno pitanje svih pitanja, kao nešto o čemu se već pominjani Filip K. Dick recimo pitao čitavog života, ali eto, kao nekako je trebalo da se desi Matrix, pa da se onda i drugi ljudi zapitaju. Dobro, da, sad to je sad treće pitanje, zašto moraš nešto spakuješ ono u ovaj, šljaštići akciju da bi... Ovaj... Pa to je razlog zašto ne bih da su nastavci dumb down, zato što imaju neke akcije kojima tu jednostavno nije mesto i koje ono, možeš bukvalno da isečeš i da odgledaš film bez toga i da ti bude okej. Mislim, ne kažem da su šope loše, volim svaku i volim da ih gledam odvojeno, ali u celom to, dakle kad gledam drugi deo i cela ona scena na autoputu, bukvalno sam, okej, jeste u redu, ali mi se u tom trenutku ne uklapa kad ti pre svega toga imaš gomilu nekih filozofskih i teoloških referenciji i onda ti ubace šop od 20 minuta. By the way, znaš li koji je, pošto mislim, gomilu tih akcijnih scena su u suštini više radili i pomoćnici reditelja druge ekipe, tada znaš li ko je radio tu scenu na autoputu, ima jako smisla zapravo. David Ellis, mislim pokojni nažalost, David Ellis koji je posle režirao onaj čuveni drugi deo Final Destination koji znamo kako počinje, tako da ima smisla. Dobro, hvala vam puno što ste ovaj, se družili sa nama večeras i pričali o Matrixu. Sljedeće nedelje je Čitaonica. Jeste, Kilka Medvedmiro. Koja je nominovana za razne nagrade. Koja je dobila razne nagrade. Dobila je nagrade. Ne, mi unapred predviđamo šta će da dobije nagrade, tako da. Vrlo uspešno. Da. Hvala vam još jednom. Hvala. Snimam još. Naklonim se.